Sam taj proces je planiran u dve fazi. Prva faza je završena. Prilikom početka druge faze uočen je nedostatak koji je to je u stvari nosivost ploče, koliko sam ja to razumeo, i sad treba da se nađe građevinsko rešenje zajedno sa zavodom. Trebalo ove nedelje da bude sastanak sa zavodom, neki koji su trebali da budu na tom sastanku su nažalost zaraženi koronavirusom, vidjet ćemo da odložimo za sledeću nedelju da što pre ima nekih usmenih nagoveštaja da je nađeno to rešenje i da će moći da se radovi nastave tokom ove godine. Ja se nadam da će se naći to tehničko rešenje za ovaj objekat, kako bi tajdi, mi smo već i na ovoj kancelari, planirali smo i mi tamo, ali pre svega zbog galerije, zbog radionica, potrebno je da zaposleni u muzeju budu u toj novoj zgradi. Planirali smo dosta oko te zgrade, nažalost, stali smo na pola puta, nešto više od pola urađeno, i nadam se da što pre stručni tim iz zavoda i naš stručni tim odavde iz gradske uprave nađu to konačno rešenje. Sredstva nisu problem, ona će biti izdvojena čim se nađe to rešenje.